Na sajmu knjiga predstavit će se Zorana Šulc sa svojih 8 knjiga o svojoj neprestanoj borbi između ljubavi i strasti i o tome kako se sprema za sajam knjiga, kao i šta ona čita, a šta preporučuje čitateljkama, pričamo upravo sa Zoranom Šulc. Dobar dan, izvolite. Jao, Zorana. Ja kad vidim Zoranu, uvijek je nešto lepo, obučena i sređena. Izvolite, sedite. Drago mi je da ste vi moj gost i drago mi je da uvijek neka knjiga je aktuelna kod Zorane Šulc. Ali sam ubijena u pojam, mogu da vam kažem, kad je ovaj frizer rekao da žene ne treba same da seku šiške, ja sam upravo to uradila. I sada vidim da je stvarno katastrofa. Čutite, valjda je otišao pa nije čuo. Ne, rekla sam mu sad kad je izašao. Šta vam je rekao? Pa ja kažem... Ali je pohvalio, pretpostavljam, styling. Nije. Gledao je samo u šiške. Mora da pogledam. Gledao je samo u šiške. Dobro, svako svoje, jel tako? Zorana, pre svega čestitam sajam knjiga, početak sajma knjiga. To je jedna stvarno velika manifestacija za sve nas, a posebno za spisateljice poput vas. Hvala vam, hvala. I nedostaje je sajam knjiga, jel da? Pa, znate šta, malo sam se i odmorila, pravo da vam kažem. Naporno je potpisivati na sajmu. Stvarno je to naporno. Koliko god da ljudi misle da je to lepo, ja volim kada dođu čitaoci, kada se dive mojim novim delima, da tako kažem, ali je naporno tamo sedeti, vazduh i sve ostalo. Doneli ste mi u ruci, držite... Novu knjigu, novu staru knjigu. Ukus greha iz 2013. godine. 2013. godine i tu je i nastavak. Od polovine knjige ide drugi deo ukusa greha, razotkrivanje. Ali baš ste dobro napravili da se podsjetimo prvog ukusa greha, jer ja sam bila oduševljena. U dahu sam pročitala zapravo vašu autobiografiju i priče o vašim, da kažem, ljubavnim saputnicima iz života koje su takve kakve jesu. Nema puno... I niko nije izostavljen. U drugom delu bit ćete sada oduševljeni, jer potpuno nešto drugo. Ja sam ovaj ukus greha pisala dok sam bila dosta mlađa i kako sam doživjela te moje ljubavi kao mlada devojka. Međutim, sada u ovom drugom, nekom starijem, zrelijem dobu, da tako kažem, je to potpuno nešto drugo, jedna druga priča. Vi ste ovdje u Beogradu, vratili ste se iz Njemačke, ili tako? Da, nakon što ste se razveli. Ćerka je u Njemačkoj. Dve ćerke. Dve ćerke su u Njemačkoj, izvinjavam se. I sada živite potpuno jedan drugi život. Taj život je u toj drugoj polovini, ili tako? Tako je, da. Aha, da li ima tu nekih ljubavnih... Pa naravno. Ima. Kakav život bez ljubavi. Ja neću večera spavati od želje. Ali morate da ponovite i prvi deo onda. To mora da se ponovi. Strašno su mi zanimljivi pogledi Zorane Šulc i zapravo to je, pretpostavljam, vaš život, da ništa niste ulepšavali, bar mi tako izgleda. I ti opisi ljubavnih poraza, to mi je jako zanimljivo. Kako žena treba da se nosi u ljubavnim porazima? Pa svaka onako kako misli da je najbolje, mislim. Tu ne postoji nikakvo pravilo. Znate, svi doživljavamo to drugačije. Jer svako od nas u životu nađe na nekoj raskrsnici i to više puta. Nema tu crveno ili zeleno svetlo. Vi sami odlučujete gde ćete onda. Kasnije se pokaže u životu tek da li je to bilo dobro ili ne. Ali tu raskrsnicu doživljavamo svi. I onda naravno kako se nosimo kasnije sa tim to... Ali mnoge žene se teško nose sa ljubavnim porazima. Pa i muškarci, da vam kažem, ne samo žene. Jeste, ali znam svoje drugarice koje nekako i ne prepričavaju kada pričaju o svojim ljubavnim porazima, da su to kao porazi. Pa ja ne vidim zašto bi to bio poraz. To je jedno novo iskustvo. Uvek jedno lepo iskustvo i onda uvek mislimo da će drugo biti bolje, ali mi se opet ponašamo, imamo uvek neki isti taj model ponašanja i uvek pravimo iste greške. Šta ste u svojim ljubavnim odnosima naučili o sebi? Sada možemo otvoreno i da pričamo o tome. Da sam neodoljiva, da sam fenomenalna. Odlično, to sam želela da čujem. Ali ovako, čovjek kad napravi knjigu, jel vi čitate, izvinjavam se, svoje knjige? Kako da ne? Ima spisatelja koji to ne rade, koji ostave, pročitaju tada kada jeste, kada objave, ne vole da se vraćaju. Ja sam sad čitala, ja sam čitala i prvi i drugi deo. Znate kako se kaže, repetition mater studiorum est, znači ponavljanje je majka nauke. Pa jeste, da. I šta otkrijete o sebi kada ste čitalac
Zorana Šulc. Pa otkrijem da sam u stvari sve uradila onako kako treba i ništa ne bi drugačije uradila. Zadovoljna sam sa svime što se dešavalo u mom životu. Mada je tu bilo naravno i poraza koje ja priznajem i treba uvek priznati. Ali to nas jednostavno tera da idemo dalje i pravi od nas, napravilo od mene ovo što sam danas. Jeste. A kome je namenjen ovaj Ukus greha, da kažem, reizdanje, dodatak? Svim ženama, svim devojkama, pogotovo mladim devojkama. Mislim da bi one trebale da počnu da čitaju moje romane, da nauče nešto. Ako već nisu. A što oni mogu da nauče i mlade devojke iz romana Zorane Šulc? O ljubavnim odnosima konkretno. Mogu da nauče da treba da budu potpuno otvoreno, da im neće pasti kruna sa glave ako jednom muškarcu otvoreno pokažu svoje osjećanja. Mislim da to treba svako da uradi. Uvijek se nešto femkamo, uvijek želimo da budemo kao drugačiji, da ne kažemo, uvijek kažemo ono ne, ne, ne i na kraju ipak to uradimo. To ne je kod nas da. Pa jeste, to jeste i u tome se slažem. Na sajmu knjiga će se pojaviti sve vaše dosadašnje knjige. Vi ste pre 4 godine doživjeli moždani udar i o tome ste pisali. Tačno na današnji dan, pre 5 godina. Molim? Da, da, da. 22. oktobar, da. Jao, koliko mi je sada drago što ste baš danas došli. Koliko vas je taj moment u životu promenio? Pa mislim da me nije ni promenio mnogo, da sam tek onda shvatila da treba da budem ono što jesam. Da budem jedna hrabra žena, jedna žena koja drži do sebe. I upravo to držanje što volim da držim do sebe, da sam doterana, to me je nateralo da iz one nemoći gde nisam mogla ni da hodam, gde sam uz pomoć pomagala, hodala, da se ne predam, da kažem, a Zorana, bre, moraš da budeš ona riba koja si prebila, eto. I jeste, to ste i postigli. Da li sada gledate nekako drugačije na sve životne probleme, da kažem? Pa znate šta, ne planiram ništa više. Jel da? Pogotovo ne na neke duge staze, jer sam tada imala planirano jedno fenomenalno krstarenje i eto, završila u bolnici i ništa od toga nije bilo. Tako da sam rešila da ništa ne planiram, da se prepustim, neka me talasi nose. Da. Da li ste vi jedna od onih spisateljica koja inspiriša neči drugi život? Tako da ne, naravno, tako da ne. Pišete li novi roman možda o tome? Pa, pišem nešto, ali to ne bih htjela da kažem, to će biti jedno veliko iznenađenje. Evo, sad ste mi rekli ništa ne planiram, pa da ne pitam, onda neko bude iznenađenje i neka ostane. Ali me zanima moment, evo, sajam knjiga počinje. Mi smo, stalno pričamo o knjizi, stalno kažemo čitajte knjige, čitajte bilo šta, samo čitajte, slažete se sa tim? Da, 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 ja na primjer čitam jednu fenomenalnu knjigu sada, Život Leni Kravica, koji je meni onako baš frajer, ali je imao život neviđeni. Stvarno, gde ste kupili? Jeste kupili ovdje u Beogradu tu knjigu? Dobila sam je na poklon, ali ima je u Beogradu. E, morat ću ja da uzmem, pošto sam ja uzela... Ne, prvo ovo da završite gradivo, pa onda. Pa da, Zorana Šulc pa Leni Krevec. Tako nekako je poređeno. Ja sam po pitanju tih biografija isto pročitala biografiju Robija Williamsa, koja je isto neverovatna, jer nešto što gledamo kod tih muzičara ovako, pogotovo kod svetskih, nemamo priliku da ih gledamo čak u živo, pogotovo kod svetskih, kažem, potpuno je sa neke druge strane se upoznamo sa njima, imam osjećaj kao da ih poznajemo lično. Da, da, da. Sad ne znam da li je to sad tom... Ne, i kod mene je tako, da. Je li tako? Šta danas mladi treba da čitaju? Šta su preporuke Zorane Šulc? Pa mislim da sve treba da čitaju, apsolutno sve. Ali neke stvari bi trebali da izostave. Naprimjer, u školi se već čita Dostojevski. Mislim da je to veoma teško za mlade ljude. Ja sam, na primjer, Dostojevskog čitala 20 godina kasnije. Posle gimnazije i potpuno drugačije to doživala. Mislim da neke knjige treba da se čitaju po nekoliko puta, čak i to. A kada dajete savjet, ne znam da li ste imali prilike da dajete savjet nekome da piše. Ama to nije bilo primarno zanimanje, ako se ne varam, je li tako? No ne. Ste vi odlučili? To je bio jedan hobi. Sad vam taj hobi ide, jer tako, posle 8 knjige mogu da kažem da da. Pa kad radite nešto sa ljubavlju, onda je to dobro. Pa znam, ja bih isto voljela da napišem, ali nemam tu disciplinu pisanja. Šta je potrebno da se krene sa pisanjem? Pa potrebno je prvo da imate ideju, dobru ideju, i da pre nego što počnete sa pisanjem, da uvek zapisujete nešto. Ja uvek imam neku sveščicu sa sobom, olovku, i kad negde čak i čujem da je neko nešto rekao, ja to zapišem. U kafiću slušam šta ljudi pričaju. I to mi bude inspiracija. A koliko volite da pišete u sadašnjem vremenu, a koliko volite da se držite neke istorije ili nekog zamišljenog, imaginarnog momenta, pa čak i likova?
Pa nema zamišljenih likova kod mene. Ja sve likove koje sam opisivala u mojim romanima, to su sve ljudi koje poznajem. Sve su istinite priče. Samo ste promenili imena, a negde niste čak ni promenili imena. U jednoj knjizi nisam promenila ime. U koje? Podsjetite me. Tren neizvežnog. Tu nije promenjeno ime. Junakinja mi je rekla da mogu da ostavim njeno ime, inače sve ostalo je promenjeno. Je li to knjiga koju ste napisali posle Moždanog udara? Ne, to je bilo pre toga. Posle Moždanog udara sam napisala Povratak u život. Upravo taj moj doživljaj koji sam imala za vreme, da nekada, to nije bolest, za vreme tog, kako da nazovem, te situacije, o tome sam pisala i posle toga sam napisala Vrtešku. Roman Vrteška. Sad razmišljam šta da preporučim pre čitateljkama da pročitaju, u stvari ma neka krenu redom. Ili ovo da pročitaju zato što je ovo prva i posljednja knjiga. A nije posljednja, ja se nadam da će još pisati. Odnosno najsvežija, izvinjavam se. Ma ja se nadam, zato što knjige Zorane Šulc su jedna od onih koje krenete uveče da pročitate, vi ste već ujutro ili teško da možete da spavate. Prosto vas nose sa tim. Koliko vam treba Zorana da napišete jednu ovakvu knjigu koja nosi posle čitaoca da pročita do kraja? Pa kako kad, različito je. Na ovoj knjizi sam dugo, dugo radila. Mislim sada na drugom delu koji je razotkrivanje baš dugo, skoro godinu dana. Pa to jeste dugo, s obzirom da je iz sadašnjeg vremena. I šta još preporučujete, osim tog Lenija Krevica, da se ovde, da kažem, naše neke domaće pisce sa kojima ste vi fascinirani? Pa ne znam što da vam kažem. Na sajmu knjiga? Hoćete otići na neki štand? Na 26. oktobra sam na sajmu knjiga, moj izdavač Vesna Dedić. I to je baš rođendan moje unuke, 13. rođendan, koja naravno ne živi ovde, ali je ponosna što su ja na njen rođendan da potpisujem moj novi roman. Ili postoji vreme ili ste čitav dan? U 15 časova. U 15 časova, 26. oktobra, Zorana Šulc potpisuje. I 29. oktobra. I 29. oktobra ste mi rekli. U isto vreme, da. Da ne zaboravim, a boga mi, mislim da ću se ja pojaviti 29. Lepo stanete u red, sačekate, ispričate se sa spisateljicom, pa nemate baš često priliku to da radite. Između ostalog, zato je sajam knjiga i odličan moment. Ja sad ne znam da li je umesno da pitam, s obzirom da se na sajmu knjiga obično dese popusti, hoće li i ova knjiga biti na nekoj vrsti popusta? Biće sigurno. Sad koliko tačno ne znam, ali biće. Dobro, ali bravo, svaka čast, sigurno da će biti. Hvala još jednom i što ste napisali osmu knjigu i što ste bili moji gosti i što ste lepo najavili 26. i 29. da se nalazite na sajmu knjige i da potpisujete sve ono što je Ukus greha, Vrteška, Tren neizbežnog i tako dalje. U potpisu stoji Zorana Šulc. Hvala vam još jednom što ste došli danas i hvala svima što su ulepšali vikend na K1. Rekla sam vam, bit će ovo jedna od boljih emisija s obzirom da su danas stvarno bili najbolji i glumci i reditelji i spisatelji i doktori i stomatolozi i gastroenterolozi i kuvari. I frizer. Hvala vam još jednom i frizeri što ste bili deo vikenda na K1 gledajući K1 televiziju, a to ste sigurno i vi. Najbolji ste. Prijetno.